Ovo što vidite ovdje, to je naša redakcija. Ja sam Petar Vuković, imam malu trevu. Zašto? Pa zato što nisam navikao da na svetla, estrade, televizije, kamera, televizija me ne zove uopšte, a kad me zove onda uvek odbijem. Za razliku od televizije, odlučili smo da vam preko mene, da vam mala redakcija uputi jednu novogodišnju poruku. Pre svega, da nije bilo vas, dragi čitaoci, ne bi bilo ni nas, dakle ne bismo sedeli ovde, jer ste nam pomogli da preživimo jednu tešku godinu, tako da smo sad u nekakvom, hajde kažemo, malo veselijem raspoloženju, došli nam do 2019. i nadamo se da ćemo zajednički, pošto je XXZ naš jedan zajednički projekat, uspeti da budemo još bolji i da budete happy, makar onoliko koliko sam ja u ovom trenutku, dakle bez treme, ali happy zato što imamo stvarno najbolje čitaoce na svetu i ovom prilikom još jedan put svima zahvaljujem koji su nam pomagali ovih meseci. Znam da sam po neki put bio dosadan sa svojim apelima, ali bez toga se nažalost ne može. U svakom slučaju, srećna nova godina, sve najbolje vam želim što želim i sebi, dakle puno zdravlja, puno sreće i puno dobrih tekstova i pozdrav iz Beograda od Petra.